2 日。Osnovna muzička škola Božidar Trudić iz Smederevske Palanke sa svojim izdvojenim odeljenjem u Velikoj Plani je dobila jedan odličan pijanino, Kavaj. To je verovatno zasluga naše dece, naših učenika koji su, evo, na našem poslednjem memorijalu koji smo održali međunarodnom u Palanci, Kosta Manojlović, osvojili su veliki broj nagrada. Mi smo čak i poslali dopis raznim televizijama da se vidi koliki je doprinos planjanskih učenika u našoj školi. Ima ih veliki broj i veliki broj učenika koji je postigao odlične uspehe na ovom poslednjem takmičenju, a ne samo na ovom poslednjem, bilo i na prethodnim, što je naravno rezultovalo time da se i opštinska uprava, ili kako se to već zove, odazove na naše apele i da nam donira jedan ovako vredan instrument i da nagradi uspehe dece koje su pokazivala ne samo na instrumentu u disciplini klavira, nego i čak i saksofona. Ovde čini mi se da postoji osim klavira saksofon i solo pevanje. Tako da su učenici stvarno izuzetno vredni, ajde da ne hvalimo samo nastavnike, ipak to sve zavisi od truda i talenta učenika i eto, zahvaljujemo se opštini Velika Plana koja je donirala ovaj lepi instrument našoj školi. Odeljenje muzičke škole Božidar Trudić postoji u Velikoj Plani od 2007. godine i krenula je sa samo tek nekoliko učenika. Međutim, svake godine njihov broj se povećavao, a naša opština zna koliko deca vole i želi svaki put da ih nagradi za sve njihove uspehe, za sve što su učinili i da neguje talenat za muziku kod nas. Kao dece i kod njihovih roditelja, da ih pospeše, da ih nateraju bukvalno da rade. A ovaj klavir im daje priliku da one uspeju da dalje u svom muzičkom životu da budu muzički orijentisani i da imamo mnogo omladine koje će uopšte uspeti, ne samo kod nas u Srbiji, nego uopšte u svetu. Mnogi mladi talenti su odavde iz Velike Plane i mogu da sa ponosom da kažem da su mnogi potekli upravo iz ove muzičke škole. Cilj nam je da se što više proširi delatnost i rad ove škole. Imamo više časova, imamo časove klavira, saksofona, solo pevanja, gitare, a nadamo se uskoro i violine i još nekih instrumenta. Tako da je zaista tako jedno malo odeljenje kod, kažem, krenulo od malog, postalo nešto veliko i vredno u našoj opštini. Zahvaljujući opštini i Velika Plana i Skupštini, mi smo u mogućnosti da koristimo njihove resurse i da dobijamo uvek nešto lepo i razvijamo kod dece taj talenat. Tako da, eto, zahvaljujemo se svi na ovoj donaciji koja je izuzetna i eto, nadamo se i daljem i možda još većem radu naših učenika da budu što bolji i što više da uspiju u muzičkom svetu.